Dobro jutro, gledate jutarnji program. Moj gost u studiju, Saša Matić, u pitanju je Bulevar umjetnosti, predsjednik udruženja. Dobro jutro. Dobro jutro. Udruženje postoji od 2009. godine, ili tako? Tako je. Kao formalno udruženje postojimo od 2009. a kao neformalno okupili smo se još 2008. godine u želji da se bavimo afirmacijom kako umjetnosti i kulture uopšte, tako i afirmacijom mladih kreativnih stvaralaca. Dobro, ima li mladih kreativnih? Mladih kreativnih stvaralaca ima jako puno i ono što je najveći problem sa kojim se oni suočavaju jeste ta neka vrsta organizacije putem koje oni mogu da predstave to što rade i organizacije informisanja u smislu da ih adekvatno informišemo i uputimo u to kako jedan mladi umetnik i na koji način može da funkcioniše na sadašnjoj umetničkoj sceni. Kako funkcioniše? Može li da funkcioniše? Teško funkcioniše, rekao bih? Teško funkcioniše, najveći problem naravno tu predstavlja ta neka finansijska nesigurnost sa kojom se najviše ljudi suočavaju u današnje vreme, ali način na koji mi funkcionišemo, način na koji ih mi upućujemo i rezultati koji postižemo, time nam pokazuju da se sada sve veći broj ljudi upušta profesionalno u bavljanje umetnošću i pronalaze neke načine da to i postane finansijski održivo. Naravno, jako je teško baviti se samo umetnošću, baviti se samo onom oblašću koju volite i samo stvaralaštvom. Ono što je karakteristično za nas, da pored toga što posećemo to stvaralaštvo oko mladih individua, pokušavamo da ih uputimo i u različite vidove druge kroz koje mogu da na neki način sebe promovišu, da zarade nešto, da naprave neki život, a to su različite radionice, različiti projekti, učestvovanje u različitim organizacijama većih tipa, organizovanje festivala, učestvovanje. Na taj način oni se polako integrišu, stiču određena poznanstva, iskustva i polako se upliću i postaju deo te neke kulturno-umetničke scene. Gde je to mesto gde živi umetnost? Mesto gde živi umetnost je Bulevar umetnosti, naš portal www.bulevarumetnosti.rs koji je informativnog karaktera, besplatan za sve korisnike. U okviru njega imate mogućnost, ukoliko ste kreativni stvaralac, da postanete deo mreže kreativnih stvaralaca. Potpuno besplatno otvorite svoj profil, predstavite svoj rad, a mi kasnije, kada vas vidimo tamo, kada otkačite nešto od svojih radova, mi onda pokušamo da vas na neki način približimo to nekoj publici. Zašto mi kažemo, možda zvuči malo pretenciozno, mesto gde živi umetnost, ali odlučili smo se za taj slogan iz prostog razloga, zato što smo rešili da Bulevar umetnosti bude otvoren za sve, pre svega kao jedan bulevar kojim svako može da prošeta kada god poželi, i da to bude mesto gde će se ponovo sresti sam umetnik i publika. Imamo situaciju da je umetnička scena i umetnost generalno u očima javnosti postala pomalo elitistička, malo zatvorenog tipa. Umetnici su se malo udaljili od publike i publika je sad malo više opterećena nekim drugim stvarima. Malo vremena se odvaja za kulturu i umetnost zbog generalno životnih problema koji nas okružuju, ali Bulevar umetnosti je mesto gde ih približavamo na neki način, gde tu neku umetnost prevodimo obično jednom posmatraču i trudimo se da kroz tu neku interakciju stvorimo neku novu publiku. Znači, u okviru tog portala mi imamo mrežu kreativnih stvaralaca koja funkcioniše poput socijalne mreže, da svako potpuno besplatno može da otvori svoj profil, predstavi svoj rad, napravi neku komunikaciju sa ljudima sličnih interesovanja, organizuje nešto, napravi neki svoj projekat, a tu je i kao udruženje, kao jedan pravni oblik koji može da pomogne svima onima koji žele da taj svoj neki projekat umjesto kao fizičko lice predstave kroz jedan pravni oblik, opet kažem potpuno besplatno jer zato i služi cijela ta priča. A ostali deo portala je, da kažem, informativnog karaktera i u njemu mogu da pronađu informacije vezane za različite konkurse koji su trenutno aktuelni, mogu da se upoznaju sa stvaralaštvom nekih umetnika koje smo upoznali, koje smo intervjuisali, i ukoliko žele da se predstave i na taj način mogu da nam se jave i da njih intervjuišemo i predstavimo kroz sam portal. A gde se okupite, gde su radionice i koliko ima kolega? U redakciji trenutno funkcioniše otprilike nekih negde 70-ak mladih kreativnih stvaralaca. Pa to je lepo. To je fina cifra ljudi, i ono što moram da napomenem od samog starta, kao i dan danas, eto posle nekoliko godina koliko postojimo, ceo projekat je volonterski.
Znači, svi učesnici učestvuju volonterski i svi učesnici imaju tu želju, taj entuzijazam da se bave nečim što je vezano za kulturu i umetnost, a kroz sam rad, na to naravno stavljamo akcenat, kroz sam taj rad oni vrše neku svoju sopstvenu afirmaciju i rade na nekim svojim ličnim projektima pored toga što rade na bulevaru, i mi kao jedan tim ljudi pomažemo svakome pojedinačno od svih tih ljudi, znači da se iskažu na neki pravi način. Da li pravite promocije izložbe? Možemo nešto da očekujemo u nekom narednom periodu ili na jesen? Biće od jeseni. Uskoro će biti organizovana i prva, ja se nadam, tradicionalno će postati, mi to zovemo, godišnja izložba bulevara. Napravit ćemo veliki konkurs, o tome ćemo na vreme obavestiti sve potencijalne učesnike. Radimo nekoliko još malih projekata koji su negde u pripremi. I ono što je jako zanimljivo, radimo na izradi 12. broja magazina Bulevar, koji je, opet kažem, besplatan za čitalce u digitalnom formatu i koji se bavi, jel te, afirmacijom umetnosti i kulture, ne malo drugačiji, ne onaj klasični novinarski faktografski način, već sa nekim malo ličnim subjektivnim pristupom, gde hoćemo da i sami autori, sami pisci tih tekstova dođu do izražaja kroz svoj stil i kroz svoj način izražavanja. Da li će možda i izložba biti prodajne? Pa vidjet ćemo, to je sve stvar. Da li se o tome razmišljalo? Pa naravno. I verovatno da hoće. Jer zato što takav koncept generalno treba da bude zastupljen, pogotovo kod mladih stvaralaca, jer kada uspeju još u nekom ranom početku samom karijere da nešto prodaju, da im daje neku dodatnu motivaciju. Ovdje ste mi doneli, ovo je vaših ruku delo? Jeste. To je, ja se bavim konkretno keramikom, ja sam grnčar po struci, trenutno i radim na Fakultetu primjenjivih umetnosti na odseku za keramiku, i ovo je nešto što je nastalo u mojoj radionici u posljednje vreme. Ja se bavim najviše tom vrtnom keramikom, odnosno keramikom koja nastaje na grnčarskom točku, i u okviru tog studija koji smo otvorili, naravno u okviru samog udruženja, postoji mala radionica keramike, gde je bilo ko čak nikad nije imao kontakta sa keramikom može da dođe da se upozna sa njom na neki način. Šta je ovo konkretno? Čemu bi to moglo da služi? Ovo su konkretno dekorativne posude namenjene, ili takozvane, mi to volimo da zovemo vazne za jedan cvet. I one su, bar ovi konkretno modeli su namenjeni za neke minimalističke interijere, svetlo karaktera, kao neki akcenti u prostoru, i dekorativnog su karaktera. Naravno, u keramici postoje različiti pristupi i mogu se izrađivati predmeti i upotrebnog i dekorativnog karaktera, a sama keramika je poput alhemije, tako reći, i onda uklapanje sva četiri ta elementa, vode, vatre, zemlje i vazduha se upliću u taj rad, i vrlo je zanimljivo i postoji mali milion različitih tehnika. Ovo je konkretno rađeno u tehnici majolike, i ono što možda može biti interesantno vašim gledalcima, peče se na temperaturama preko 1000 stepeni, zahteva posebne peći, posebne materijale koji mogu to da trpe. Generalno, keramika je u tom smislu jako, jako zanimljiva sa te strane. Svi oni koji su zainteresovani mogu da postanu članovi vašeg udruženja, da vam se jave putem Facebooka? Putem Facebooka, imamo na Facebooku Bulevar umetnosti ili našeg portala direktno bulevarumetnosti.rs. Mi jedan put nedeljno imamo i sastanke udruženja u Beograđanci na 16 spratu sa početkom u 20 časova. Sastanci su otvoreni za sve zainteresovane, bez obzira da li su članovi ili nisu. Na tim sastancima mi diskutujemo i dogovaramo se o aktuelnim temama, o budućim projektima, i upoznajemo se sa svim ljudima koji žele da učestvuju na bilo koji način. Danas mi nećete ništa pevati, obzirom da niste u rodu sa Matićima, tako da će pesma ovog puta izostati, ali možda nešto sledeći put. Sledeći put. Hvala što ste došli, pozdravljamo vašu prijateljicu koja je došla sa vama, pozdravljamo sve članove vašeg udruženja, pozivamo sve one koji su zainteresovani i vole ovako nešto da vam se pridruže. Hvala vam puno. Hvala vama.